Svi pričaju o mjuziklu Žene na ivici nervnog sloma, što samo znači da su one i cela ekipa odradili sjajan posao. Umorne, neispavane, ali zadovoljne. Ovog jutra Ivana Popović i Olivera Bacić, moje gošće. Kako ste, drage devojke, u jutarnjem programu nakon toliko rada? Jutarnje, umorno, adrenalin polako pušta, ali kad pušta adrenalin, onda stiže i taj umor, onako kao jedan nalet, on je jedan tornado koji ruši sve pred sobom. A dobro, niste u istoj postavci, u različitim ste alternacijama, tako da ste li Vera imala vremena da se naspavaš jutro? Pa, možda tako. Da. Reč ovog jutra. Ne, nisam sinoć igrala, da, preksinoć, ali sam sinoć bila i takako da podržim svoje kolege, jer čitav proces smo radili svi zajedno i jedni sa drugima, tako da u suštini, veruj mi, kao da sam bila na sceni, jer bukvalno proživljavam sve vreme ono što oni proživljavaju i onda, tako da nisam se nije odmorila. Sad, meni je interesantno, daj samo da negde uvedemo ljude, 1988. godine objavljen film Pedra Almodovara, komedija Žena na ivici nervnog sloma. Na osnovu toga i vaš mjuzikl, inače mjuzikl Žena na ivici nervnog sloma od 2010. do 2015. na Broadway se igrao, ako ne grešim, ali svejedno, Almodovar, što znači i sjajna muzika i sjajna priča, negde poznata iz filma, ali šta je to u tom mjuziklu? Da kogod je bio vas da gleda po prethodnih dana, bi izašao oduševljen. I oni koji ne vole mjuzikle, ruku na srce, nije baš mjuzikl za svakoga. Da, pa definitivno je drugačije. Evo, ja kao neko ko je u pozorištu na Terazijama i igra sve te mjuzikle tamo, uviđa tu razliku. U pozorištu na Terazijama uglavnom su zastupljeni ti onako klasični, klasična forma, taj brodvejski šablon negde, da kažem, ili ova domaća varijanta mjuzikla, te naše adaptacije. A ovo je sada, ovo donosi neki drugi duh, onako malo da kažem evropski, nama dosta blizak, Španija u pitanju, sve je to onako negde nama u krvi, a opet je onako vrlo lepo upakovano, pametno, dramaturški sklopljeno, divni songovi, divna muzika. Vrlo, vrlo dopadljivo i pitko, a u isto vreme vrlo emotivno, sa dramskim potencijalom. Divna jedna priča u kojoj zaista može svako da se pronađe. Strašno dirljiva, strašno duhovita, pregršt fantastičnih likova i fantastičnih uloga. Olivera je napravila stvarno izuzetnu ulogu, baš onako na velika vrata, što se kaže, došla. Ona je već kod nas u pozorištu na Terazijama igra u predstavi Cigani letu nebo, ali ovo je onako, stvarno moram da kažem... Deo naše ekipe je gledao tu upravo alternaciju, postavku sa Oliverom i iste rečenice dela. Ja ću onda gledati ovu postavku sa Ivanom. Da se podelimo, da svi pogledamo sve. Koliko je fizički naporno. Samo kad se pogleda poster, pa kada se vidi koliko ljudi učestvuje u glumačka ekipa, u pripremi, koliko pevate, igrate, glumite. Jeste. Prvo moram Ivani da se zahvali javno na ovako lepim rečima i podršci. Pre svega zato što jeste mi ovo drugi mjuzikl u pozorištu na Terazijama, ali je ovo moj prvi proces. I želim svakom... Da, ovo je prvo bilo uskakanje. Da, prvo je bilo uskakanje u Cigani lete u nebo i želim svakom kolegi koji nema toliko iskustva, da ne kažem kao mlađem, jer kao nije velika, mislim, razlika među nama, ali Ivan nema više iskustva, tu podršku. Kako si je sad kupila sa ovim... Ne, to je istina. I ona to zna. Podršku, veter u leđa i veru da istrpljenje, da zaista napraviš nešto, jer evo sad se vraćam na pitanje, mjuzikl je žanr koji je kompleksan, koji je kod nas jedinstven samim tim što imaš i pevanje i igranje i dramu i ti glumački deo. Naporno jeste, ali se radi u segmentima, pa nekako ti to u sebi prvo raščlaniš to trojstvo, pa ga onda ujediniš i onda izađe iz tebe sve. Ja moram da se ubacim i da citiram, pošto mi je to bilo jako zanimljivo. Naš kolega iz Narodnog pozorišta, Nenad Maričić, koji je se priključio našoj predstavi, on je nas, pošto je on došao, da kažem, negde u pola procesa, on je nas gledao ovako širom otvorenih usta i ima tu fenomenalnu izjavu. Kaže, ljudi, vi ste mašine. Pa, ja...
Kaže, vi ste mašine, kao ovo je meni nešto neverovatno, kao kako to sve radite u isto vreme i to. Tako da, ja mislim da to kondicija kao za maraton, ako mislim bar kao za polumaraton. I onda kad neko sa strane dođe, vajda mi tako živimo, radimo, mislim, ne razmišljamo više o tome, a onda kad neko dođe sa strane i kaže ti to, onda stvarno osvestiš šta je. Slušam vas pažljivo i ne znam da li sam ikada pitao kada mi se ukazala prilika, ali nije često, kako je to kada se igra u alternaciji sa nekim? Evo, kaže Olja, gledala sam juče upravo ovu postavku, da samo negde objasnimo, Ivana, ti igraš u alternaciji sa Jelenom Stupljanin, a Olivera sa Jelenom Jovičić. Sjajne koleginice odmah. Kakav je osjećaj sad ideš, gledaš tog nekog drugog koji igra tu istu ulogu kao ti, da li to ne može bude isto nikada? Ne, ali to mi je lepota ovog posla. Mislim, a samim tim je ludilo što je ova alternacija i svako će tu nešto svoje da donese. Naprimjer, evo konkretno ja sam imala tu privilegiju da sa jednom od prvakinja delim tu ulogu i kako bih vam rekla, ja sam mogla samo da naučim. Mislim, da bukvalno pratim, gledam, bilo mi je lakše u tom smislu da sam imala ljude koji imaju toliko iskustva i da onda dobijem i prostora da nešto zaista svoje donesem. Mi smo imali taj jedan zahtevan song, čak mislim da su rekli da je kao jedan od tri najtežih songova ikad napisanih. To mi je čak i rekao kompozitor Ilke sa kojim smo radili. I meni nije bilo kao jasno kao zašto toliko, u stvari song traje 7 minuta i polo je recitati, polo je pevanje i tako dalje. I možda si ovo što si rekao u ozbiljnoj kondiciji da bi to izneo. Ali sve smo žene i uglavnom ovo što malo pre pričali o energiji, kao šta je posebno, samo moram na to kratko malo digresiju, posebna je ta ženska energija koja je isprepletena, koja je mnogo jaka među nama i koja kad grune, mislim, to prebacuje na publiku momentalno. Tako da žene, čekamo vas, naravno i muškarce. Ne, ne, boga, i muški deo publike odušljeno. Sve ste različiti, Ivana, sad kada sam radeći sa vama, čini mi se da, evo, na primjer, sad ova četvorka, Jelena, Stupljanin, Jovičić, vas dve, čini mi se kao ono 4 strane sveta. Da, pa jeste, pa dobro, pa ne, Olivera je sve rekla, mislim, u tome i jeste bogatstvo. Na kraju krajeva ljudi će se možda vraćati da gledaju predstavu više puta, zato što će voleti da vide baš te različitosti koje nudimo, jel, kao različite osobe. Kakva je muzika? Muzika je hispano ti zvuci? Divna, jeste, ima malo i flamenka, ima malo i, sad ja ne znam sad tačno, najviše prepoznajem flamenko, ne znam ovo drugo, da, mambo, tako je. Divna, divna, fenomenalni ovi prepevi koje je uradio Slobodan Obradović, koji mi inače, naš, mislim, pozorište na Terazijama, neko bez koga se ne može, fantastični prepevi, fantastične melodije, ima i tih grupnih songova, ja, na primjer, jako uživam kad radimo te grupne songove, jer su oni onako, nose tu neku posebnu energiju. Ima li tu prostora kad su ti grupni songovi za improvizaciju, ili to sve mora da je tačno? Ne, nema tu prostora za improvizacije, ne, ne. To prvo mora da bude toliko savladano. Kako, sad me je žao što pogled tvoj, znači ovo je sad kao nastavnica na času, ovo je bilo kao, mene, dečko, ne znaš o čemu pričat, nemam prostora, kako improvizacije, nema ni sad, ne, molim. Zašto si to uopšte spomenuo? Kolega, pali ste, vraćam vam indeks, vidimo se sljedećem ispitnom, ako Bože. Izvinjam se ako je tako izgledalo. Ne, to je iskreno reakcija, što kada čovjek nije spavao dovoljno, nema ovoga. Znači, sve mora da je kao švajcarski sat. Mora. I onda to prodiše u jednom trenutku, ali prvo mora da bude kao švajcarski sat. Kaže Almodovar, ja mi se ne znam, govoreći o ovom filmu, rekao je, žene su spektakularnije kao dramski subjekti. Pa kakve su te vaše žene koje upravo vi tumačite, Pepe i Candela? Pa, kao i sve, ja mislim, žene, ono što im je zajedničko, rekla bih, one su spontane, ali kad kažem spontane, u smislu životne jedne spontanosti, kada se nađu, one vrlo spontano reaguju u datom trenutku, vrlo emotivno, vrlo otvoreno, one sve žele komunikaciju, one sve žele razgovor, one sve žele da budu saslušane. Negde i o tome govori ova priča, o potrebi da komuniciramo jedni s drugima.
tu ima i puno simbolike, ima i u filmu, kao i u ovoj našoj predstavi. Dosta toga se dešava preko tih telefonskih žica, tih... Bože, ovaj, kako se zove? Sekretarica. Ova, telefonska sekretarica. Mislim, to je sada mobilni telefon i tako dalje, ali jedna komunikacija koja, na primjer, u slučaju Pepe, ne komunikacija, mislim, odnos ceo koji se završio jednom telefonskom sekretaricom, ali žene ne, one to ne žele, one vole da se suoče, one moraju da imaju odgovor, one traže odgovor. I na kraju, ako ga ne dobiju, one ga nađu, ali u sebi i reše sve što mogu i što su zamislile. Tako da žene kad su najranjivije, one su zapravo najsnažnije i najsposobnije. Kako izgleda jutro, dan, kada znaš da večeras igraš? Večeras igra tvoja postavka, ili tako, musical. To je nešto drugačije u odnosu na druge dane. Da li već znaš, moram sada... Da, ne smem danas previše obilan ručak da imam večeras. Mislim, je li ide do tih detalja? Evo vidiš, krenulo je dobro sa tobom. Bolje ne može, znači pokidat ćemo predstavu večeras. Nije nešalo na stranu. Nema tu neke rutine. Mislim, mi u pozorištu, to je posao kao i svaki drugi, kao i tvoj. Sve ono što te čeka kod kuće, mala deca, jel, ručak, ostalo, sve to. Da, imate zajedničku temu i po tom pitanju. Zajedničku temu, da, obavljamo, ali onog momenta kad uđeš u pozorište, ulaziš u jednu posebnu koncentraciju, prosto otišao si na posao, jel, i onda si potpuno predan tome, a dan kao svaki drugi. Kratko pitanje, prvi musical koji je bio? Moj. Da. Briljantin, 2009. godine. I sećaš ga se svaki trenutak? Sećam se, kako ne. Moj prvi jutarnji program na televiziji Nova, kako gledam sad, namjerno gledam tvoju koleginicu Oliveru, bio je 6. juna 2020. godine. I kada sam birao goste, birao sam i ljude koje znam i za koje znam da su opušteni, ali sam izabrao izgleda kako će se nečiji život nastaviti. Evo, sad ćemo gledati. Olivera, kada vidiš insert, sada slobodno pustite pa da vidim kako to ne mora. Vidiš, ovo je Olivera, 2020. godine, 6. jun, ali znaš što je interesantno, vidi ko je gost bio. Miša Dragičević, veliki pozdrav za Mišu. Kako se sećate, draga Olivera, ovog gostovanja? Pa je li realno, to smo u švinkernici. Pa kako, pa ludilo. Mislim, ne, nešto za prvi, da su žigosani bili šta i samo... Ma da, i samo ste nas pokupili, ali ovo je bilo baš rano. Ujutru, da, mi smo tad trajali do 9 sati. Oba smo imali neki naočari za sunce i bukvalno smo došli kao u fazonu ej, kako si, ej, evo ti. I ja se sećam da sam ja njega pitala, jel treba da se šminkam? I on onako mi kao, ne. I onda, bukvalno smo samo ušli, a jako je pucamo treme. Tad nisu bili zajedno, samo Ivana. Bili smo ti talični. Da, nisu tad, nisu bili talični. I onda, oni su meni bili talični, ja hoću da mislim da sam ja njima ovaj talični. Pa i jesi, evo vidiš o kako, mislim, konkretno, evo sad meni, dolazim da ti pričam o velikoj i značajne stvari za mene i za moju karijeru, a to je ova uloga u pozorištu na Terazijama i hvala ti na tome. Hvala vama, ali eto, da se setim ja, znači ovo ću uvek koristiti kao da ne zaboravimo ko nam je bio prvi. Hvala, najlepše i zaista. Stižete li da evo za kraj uživate u uspehu mjuzikla? Hoćemo. Hoćemo. Ima vremena. Ima vremena, ali zaista svaka vam čast. Nema, evo, do mene nije došao loš komentar, a sve su to ljudi koji vole nekada malo i da nešto kritikuju. Tako da ste zaista odradili super posao. Žene na ivici nevnog sloma. Gledali smo, još uvek nema datuma na sajtu pozorišta na Terazijama. U ponedeljak, ako sam dobro razumeo, izlazi novi repertoar, pa tako brzi prsti neka odrade svoje, kao što je uvek slučaj kada reč o kartama za pozorište na Terazijama.